Ćao, dragi naši ljudi. Malo smo pokisne, ali nema. Evo, mi se sad trenutno nalazimo u Bingu u Lukovom polju. Tako. Mi su da došli do pekare, pa kiša, pa da sakrili se malo otiš. Da. Evo da vidite pogled. Eno. Evo ga. Znači, čekamo da ova kiša prođe, ljudi naši. Hvala stane, puno pada. Aha. A mi... Nije padala kad smo krenuli u putina. A mi pokisle, ali eto, neće nam ništa biti, jel' tako? Da, tako. Baš tako. To je to. Eno, tamo su vam greblje praškice, groblje i mezarluci. Tako, eto.